Zdravo svima, dobrodošli. U današnjem videu dajem vam recept da spremite najlepši doručak ili večeru, mada može slobodno biti i ručak, vi izaberite. Sprema se veoma jednostavno, brzo i ovo je zapravo jedno od arapskih jela, pravi se u Tunisu, ali i u svim drugim arapskim zemljama. Priprema je zaista jednostavna, pa hajde da krenemo. Potrebno nam je malo povrća. Najpre uzmite jedan manji crni luk, a zatim uzmite i jedan prazi luk. Nisam rekla kako se zove recept. Ovo je inače jelo se zove šakšuka, nadam se da sam dobro izgovorila. Iseckajte sitno luk pa ga stavite na tiganj i prelite sa malo maslinovog ulja ili možete naravno i suncokretovo. Malo promešajte pa odnesite da se luk blago dinsta na ringli na nekoj srednjoj temperaturi dok spremamo ostale sastojke. Uzimam 2 čena belog luka, seckam ih onako na malo sitnije, pa dodajem začine. Malo soli, bibera, bosiljak, origano, slatka mlevena paprika i sve ćemo to promešati. Začine vi dodajte po vašem ukusu kako vi volite. Zatim ovdje imam 3 babure paprike i ja ću ih iseckati na sitne kockice. Po originalnom receptu ne ide paprika, ali meni se tako baš sviđa. Uzimam i jednu ljutu papričicu pa ću iseckati vrlo malo, 1/3 otprilike i nju spremite ako volite naravno da bude malo ljutkasto. Sada uzimam 2 paradajza. Paradajza možete naravno i više, zavisno za koliko osoba pripremate, pa iseckajte na veoma sitne kockice paradajz i spremite ga sa strane. Dok smo pripremili sastojke, luk se lijepo zacaklastio, pa ćemo dodati malu krišku putera da bismo mogli da dodamo naredni sastojak, a to su paprike i da ih blago prodinstamo. Dodajte otprilike putera da vam bude dovoljno da možete lijepo da izdinstate luk sa paprikama, da bude sočno. Pokrite, možete slobodno na jakoj temperaturi da držite nekih 5-6 minuta. To će biti sasvim dovoljno da paprike blago omekšaju. U njih dodajemo beli luk sa začinima koji smo spremili i ljutu papriku, pa sve zajedno mešamo. Sada možete malo smanjiti vatru zbog začina. Sve lijepo umešajte da se sve lijepo sjedini sa začinima, pa onda dodajte i jednu malu kašiku pire od paradajza ako imate, ako nemate onda ovo izostavite, ali po originalnom receptu ide paradajz pire malo. Promešajte sve dobro pa dodajte i paradajz koji smo spremili i može temperatura sada da bude nešto iznad srednje. Dobro promešajte. Ovako zaista već jako lijepo miriše. Ja sam morala da probam ukus i verujte mi da sam bila oduševljena. Sada poklopite ovo naše jelo i nekih 10 minuta ostavite tako da se krčka dok paradajz ovako skroz ne postane mekan. Za kraj uzmite jaja i možete ovdje i više. Ja sam ovog puta 3 jaja koristila, možete naravno i 4 i sada ćemo napraviti poširana jaja. Smanjite temperaturu na srednju, možete čak i ispod srednje i poklopite i tako držite nekih 5-6 minuta dok jaja ne budu gotova. Kažem, bit će to sve vrlo brzo gotovo i zaista je ovaj, da kažem, obrok, ručak, doručak, večera, šta god, toliko ukusan da eto, ako nikada niste isprobali, podsjeća malo na naš bećarac, sataraško kako zovem, ali nekako ipak je drugačije i zaista morate probati ako niste, jako je ukusno. Hvala što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.